To je ono, ovaj prvi kap. Ljubiš. Ne mogu da dočekam penziju. E, upravo to je problem. Koliko vam treba da penzije? Pa treba mi evo još... Subvencija nema, para pa, nema, ne. Kredita nema, ne možeš dobiješ ništa. Ukupno bi trebalo 250 miliona dolara za 4 godine da se uloži i da... I da Bor bude ono što je bio nekad. Da, je li bi to... vi to prodavali da je vaš? Ne. I potpuno se slaže s vama. I mi to ne bi prodavali. Javna dobra, kao što je Bor, javna preduzeća u kojima su naše najveće razvojne šanse, ne treba prodavati iznad 49%. Bor mora da bude centar ovoga dela Srbije i ovoga dela Balkana. I on će to biti. 250 miliona evra je sramna cifra prema onome što su vlastodrsci posle 5. oktobra do danas potrošili. 18 milijardi dolara su oni potrošili. To je sramna cifra da Bor stane na noge i da 2 ili 3 hiljade ljudi ponovo radi i da se zaposli novih 1000 ljudi. To je sramno. I toga više u Srbiji neće biti. Pobedit ćemo! Glavu gore! Svi na posao!